Godina 1979. Vrućina, ljudi u redovima za kafu, a ja prodajem kukuruz umjesto kafe i ljudi kupuju. Kao što sam rekao, vrućinčina, kriza, nema se kafe, sve poludilo, svi hoće kafu, svima treba kafa. Umreće ako nema kafu. Znate kako je bilo, ko se seća u stvari? Meni je bilo 8 godina, 1979. Nažalost, kao i svi, bio sam osuđen da čekam u redovima za kafu, pošto su davali samo 50 grama po osobi. Tako da su ljudi skupljali i dede, i babe, i decu u kolicima, i trudne žene su nekako pokušavale s vremena na vreme da dobiju 50 ekstra grama kafe za bebu u stomaku. Neverovatna stvar. Redovi su bili ko odavde do vas. Gde god da ste, redovi su bili toliko dugački. Ja kao klinac šta da radim? Mama me povela, tu je i baba, tu je i deda, tu je i stariji brat. Tata s vremena na vremena leti samo da vidi gde smo u redu. Ne može čovjek da čeka. Vruće, brate, 45 stepeni, Beograd, asfalt upalio, gori sve živo, svi se znojimo, svi su nervozni, svi su u nekom redu, svi nešto guraju jedno ispred sebe, jednostavno nema. Kafa još nije ni stigla, u stvari stigla je, nego ni nju sada raspakuju, spremaju u manje kese od 50 grama. Pošto su sva pakovanja dolazila u pakovanjem od 200 grama, morali su to da razvrstaju po 50 grama, znači merenje, nove kesice i sve ostalo. Ja kao klinac da me čovjek zadrži u redu, bilo je baš malo i nemoguće da vam kažem. Jel, ko će da izdrži? Mi čekamo već 2 sata, a red još nije ni krenuo. Ljudi su nervozni, deca plaču, babe i dede za malo ne padaju u nesvest, ali se čeka i još uvek su redovi tu i niko ne popušta. Niko neće ni u WC da ode, a ja kao mali moram u WC, šta da radim? Nema šanse da me mama pusti da odem do kuće. Znaš, to je 3 minuta odavde, šta ako red krene, pa da izgubi 50 grama kafe. Ne verujem da je to zbog toga bilo, ali nije nas baš toliko držalo ni pod kontrolom. Moram u WC, šta ću, prodavnica je tu blizu, pošto smo bili nekako srećni, pa smo na vreme skontali kad će ta kafa da dođe, pa smo neko malo ranije došli na red. Ja odem iz autobuske stanice u WC, vide me ljudi, ništa, prođem malo dalje, dođem iza prodavnice, da idem u WC. I dok sam tako vršio broj 1, što bi rekli, pogledam, ogromna kutija sa praznim kesama od kafe C. Odmah mi je pala ideja šta da radim. Nisam mogao dočekati taj dan se završi, u stvari to vreme da se završi dok su ljudi čekali u redovima i dok mi dođemo na red. Napokon se to dogodilo, napokon je pao mrak. Preskočio sam zid iz našeg dvorišta i otišao uz obalu do prodavnice. Uzeo sam pune šake onih praznih kesa od kafe. Sve su bile fino ispeglane, ispakovane u onu kutiju. Ja sam samo zgrabio. Otišao sam kući i sad se čeka sutra dan. Preko puta naše kuće su živjeli farmeri koji su imali velike njive sa druge strane Dunava. Čekao sam da svi odu. Kada su svi otišli, otišao sam kod njih na tavan i nakupio sam dosta kukuruza. Odneo kući i spakovao kukuruz u te kesice od kafa. Uzeo oho lepilo, ako se iko sećao, oho lepilo. Zalepio sam te vrećice i sada šta da radim? Prodajem kafu. Pošto je naše dvorište nekoliko stepena niže od ulice, ja sam stavio 3 kese kafe napunjenom kukuruza na taj zid i stavio cenu. Sad, ako uporedim, ako je 50 grama kafe koštalo 1000 dinara, ja sam stavio 2000 dinara za 200 grama kafe. Samo sam na jednu nalepio nalepnicu da je 2000 dinara, da kažemo 2000 dinara, jer se stvarno ne sjećam ni koji je novac bio tada. Seo u dvorište i čekam. Prolaze ljudi, stade jedan, kaže, kafa samo 2000 dinara? Rekao, da gospodine, daj mi 2 paketa. Ja mu dam ona 2 paketa od 3, onu sa cenom ostavim, donesem još 2 paketa. Prođe drugi čovek, daj mi 3 paketa. Šta ću, ja otrčim nazad. Pošto sam ja to već sve napunio, sve to čeka. Ja donesem još 5. Dođe 2 ljudi, jedno kupi 2, jedno kupi 3. Brate, ja se rasprodao, nemam više kafe. Sklonem ja sa ulice onu kesicu na kojoj je bila nalepljena cena od 2000 dinara i fino otrčim ponovo iza prodavnice i zgrabim koliko god sam mogao da ponesem oni prazni kesica od kafe. Trči ponovo u komšiluk, kradi ponovo kukuruz, pakuj ono sve, lepi ono sve. Moram je to sve da uradim. Moji mama i tata dolaze s posla oko 2 sata. Ne smiju da me uhvate, naravno. Izlepim ti ja ono sve i stavim još 5 kesica na zid. Rasprodalo se to, ma Bože sačuvaj. Stavim još 5, stavim još 5, stavim još 5, ne vredi. Sve što stavim, sve se proda. Prodam i onu zadnju na kojoj je pisalo 2000 dinara. I šta ću sada? Moram da se krijem, moram da sakrijem novac. To je ljudi gomila para. To je bilo volko love, bre. Možete zamislite, dete od 8 godina imao volko love. Znaš ti šta je, bre? Ja sam bio najbogatiji čovjek na svetu, bre. Ne možete vi to da shvatite.
Dolaze roditelji, moram da sakrijem pare. Ne mogu samo da im dam, naravno, to sam ja zaradio, znaš. Od babe uzmem neke gumice za tegle, zavežem one pare, stavim u kesu i stavim ispod kade u naš kupatilo. Došao tata, sve u redu, kako si sine, dobro, popričali malo, odu u kuću, jeo. Otišao ja dole u dvorište kad čujem, gazda, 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 zove neko. Gazda, alo, gazda. Izađe moj ćalo u dvorište, kaže, kako vam mogu pomoći? Jel vi prodajete kafu ovde? Kaže moj otac, ma jok bre, ja radim u gradskoj bolnici, o čemu ti pričaš? Ma li imate vi sina koji prodaje kafu ovde? Jao, posle najdužih 3 sekundi u mom životu sam čuo, Nenade, dolazi vamo. Izmileo ja dosta iz dvorišta. Prema gore stoji čovek kome sam ja prodao kafu. Kukuruz, ne kafu. Dragi Bože, sad sam ga nadrljao. Poče čovek da se smeje. Moj otac pitao, čemu se radi ovde, će li mi neko da objasni? A ja se usro, da izvinete. Zabio se ja u ćošak, u stavu mirno i ne mrdam. Ubiće me ćale sada. Ugasio sam ga, ljudi. Pita ga moj ćale, šta se smijete, o čemu se ovdje radi? Stvarno bi bilo krajnje vreme da mi neko kaže. Kaže taj čovjek mom ćaletu, nisam se ovdje vratio da bi njega ubacio u nevolju. Vratio sam se ovdje samo da mu kažem hvala. Hvala ti puno što si me naučio pameti. O čemu se radi, pita moj ćale ponovo. Pa vidite, vaš sin je ovdje prodavao kafu. Kafu, pogleda me ćale. U stvari, bile su samo kese od kafe. Sve jedna kesa je najvjerovatnije bila napunjena kukuruzom. Još sam vidio da dosta ljudi priča u autobusu kako su zeznuli klinca, da su za 2000 dinara uspjeli da kupe 200 grama kafe. A samo 50 grama košta preko 1000 i nešto dinara u prodavnici. Tako sam se ja nešto bio ponadao, sam ja nešto pametno napravio. Pa vam mogu reći da i meni to isto prošlo kroz glavu. Kako sam dobro prošao, da za 2000 dinara kupim nešto što vredi najmanje duplo. Kad sam došao kući, pozvao sam ženu da nam skuva kafu. Ona sva srećna. Gdje si našao kafu? Dragi Bože, pa nigde kafe nema. Ti si donao 200 grama. Mi srećni kukučići u liftu, kad moja žena otvori kafu da je samelje, ispade kukuruz. Ona sve začuđeno gleda u mene, a ja počeo da se smejem. Kažem joj, kako me je klinac zeznuo. Dao sam mu 2000 dinara. Za 200 grama kukuruza koji vredi 5 dinara. Morao sam je naravno ispričati svu priču. Rekla mi je da sam glup, ali se dalje i ona smejala sa mnom. Rekla mi je moraš se vratiti da tražiš svoj novac nazad. Ja sam njoj odgovorio, ja ću da se vratim samo da se zahvalim ovom detetu. Da sam nešto naučio u vezi moje pohlepe. Da sam sa tih 2000 dinara platio svoju školu, da ne budem više nikad pohlepan u svom životu. E tako gospodine, samo da znate, vaš sin je genije. Ćale me pogleda, gde su pare? Čekaj, gde su pare da vratimo čoveku? Viče čovjek, neću, ma kakve pare nema, neću, nema šanse. Uđi da popijemo nešto. Ma jok, ja ću sada idem kući. Nemojte slučajno da ste tukli vašeg sina. To što smo mi svi budale, a mnogo nas je ovdje bilo budala, svi mu se samo trebamo zahvaliti. Okrenu se čovjek i ode, moj ćale se okrenuo prema meni i samo je pružio ruku ispred sebe. Ja sam otišao u kupatilo, izvukao onu kesu, sa novcem naravno, dao mu u ruke, kad je čovjek otvorio, kad ga srčka nije srefilan. Ja mislim da je on taj novac čuvao, ne znam koliko dugo, se sve nada da će ljudi da se vrate i da traže pare nazad. A verovatno je sve bilo blam, zato što ih je dete nosamarilo za toliki novac. To se kod nas u Beogradu zove bili su cava. Narode, hvala vam svima koji ste ostali sa nama do kraja ovog videa. Nadam se da smo zaslužili jedan like, komentar ili subscribe. I nadam se da ću uskoro nastaviti nešto da radim na ovom našem imanju van sistema, da imate šta da vidite, a ne samo da čujete moje priče. Kad je hladno, ne radi mi se ništa. Kad je hladno, ne izlaze mi se s kuće. Evo, uhvatio sam 15 minuta ovog lepog vremena da mi ispričam ovu priču, a već od sutra najavljuju ponovo sneg i kišu i hladno. A mi do sljedećeg puta vidimo se.